Kao i svake godine, trudimo se da budu zastupljeni svi likovni mediji. Dakle, slika, skulptura, grafika. Ove godine će biti dosta zastupljen mozaik kao likovna tehnika. I od nekih 70 prijava, Umetnički savjet galerije je usvojio 24 izložbenih postavki. Od toga imamo i tradicionalne izložbe koje svake godine se dešavaju, kao što su kolektivne izložbe Društva likovnih umetnika, pedagoga i amatera. I to ćemo ispoštovati, kao što je i dečija izložba. Ove godine se to drugačije, napravili smo drugačiji plan, da ne bude svetosavska izložba, nego jedna dečija izložba slobodne forme i sa nekim likovnim radionicama. Sve ostale izložbe su, znači, na osnovu konkursa i po konkursu, s tim što ćemo zadržati jako dobru saradnju sa Srpskom akademijom nauka i umetnosti, sa Domom Vojske Srbije, sa Narodnim muzejem Srbije, koji sada otvara svoje, koji će najverovatnije u junu mesecu otvoriti svoje prostore, ali sa njima saradnja je svakako otvorena, kao i sa Muzejem savremene umetnosti. Definitivno ne znamo koji će naziv tih izložbenih postavki biti, ali je značajna ta saradnja. Opet imamo saradnju sa kinom. Mi smo imali pre dve godine izložbu akademskih slikara iz Hong Konga. Ove godine imamo iz Hong Konga Joyn Fan, koja je, da kažem, pirotska snaja koja živi i radi u Hong Kongu, ali će imati svoju samostalnu izložbu, a isto tako iz oblasti Makao dolaze nam vajari. Tako da preko kineske ambasade napravit ćemo neki spoj i da upoznamo jednu novu kulturu, jedno drugačije stvaralaštvo i napraviti poređenje koliko je to blisko nama. Sve ostale izložbe su autorske, samostalne. Imamo dve kolektivne izložbe, od toga je izložba Bijenale grafike, Međunarodno bijenale grafike, jako značajna izložba koja obuhvata iz čitave Evrope grafičare, i to ćemo imati prilike da vidimo ovde, kao i međunarodni bijenale mozaika. To su, da kažem, te dve međunarodne izložbe koje će se dešavati ovde i sve ostalo u saradnji sa nekim drugim institucijama kulture, gde ćemo morati da ustupimo drugi deo galerije, aktivirat ćemo ga. Potrudit ćemo se da legat zauzme jedno novo mesto u budućem proširenju, tako da zaista možemo paralelno da koristimo i prvi i drugi deo galerije, jer zaista se povećava interesovanje, imamo ogroman broj prijava, ljudi bi želeli da ovde izlažu, a naše mogućnosti su ograničene.